Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobro jutro Srbije, 7 je časova i nakon pregleda najvažnijih vesti mi nastavljamo dalje u narednom satu. Sa nama je gospodin Aleksandar Šešelj ispred Srpske radikalne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Sa nama je gospodin Ivan Miletić, ekspert za odbranu i bezbednost. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro. Već dugo vremena ambasadori zapadnih zemalja u srpskim zemljama ponašaju se kao kolonijalni guverneri. Reči su mnogih sagovornika s kojima sam ovu temu pokrenula. U stvari kažu da je pre svega prikrivanje političke praznine zemalja iz kojih dolaze i odsustvo bilo kakve vizije, u stvari ono što mi imamo prilike da vidimo, da je sve postalo privid, a da su u stvari uvereni da im način poslovanja uspeva. U političkom životu stvoren je jedan neobičan apsurd. Zapadni ambasadori ponašaju se kao, ne kao predstavnici svojih zemalja, nego kao ključni igrači u unutrašnjem političkom životu. Slične reči otprilike dolaze i od strane srpske opozicije u poslednjih nekoliko dana, kojima su, osim naroda koji namerno nije za njih glasao, krivi i ambasadori Sjedinjenih država i Rusije zbog toga što brane izbornu volju građana na izborima održanih 17. decembra. Sutra se ponavljaju izbori na lokalu, a na tu temu ambasador Hill takođe je imao nešto da kaže. Pročitala sam njegovu izjavu jutros da Rusija donosi Srbiji jedino nestabilnost. Moskva koristi izbore da unese razdor između Srbije i njenih evroatlantskih partnera. Smešne su njihove optužbe da podstičemo obojenu revoluciju ili Majdan u Srbiji. Ko podstiče Majdan u Srbiji? Ko podstiče Majdan, da Bog da mu u kući bio. Dobro. Ali, pa, meni je još interesantnije saopštenje ukrajinske ambasade koje je kritikovalo način izveštavanja predstavljanje Majdana kao negativnog događaja u našoj javnosti. Oni kažu da je to bila revolucija dostojanstva. Oni su rekli da je to kao kod nas prvi i drugi srpski ustanak. Dakle, to je tek neverovatna stvar. Dakle, Majdan, to je, dakle, instruisani sa zapada državni udar, pomogut naravno logistički, finansijski, na svaki drugi način, pripremano preuzimanje vlasti u Ukrajini bez izbora, odnosno, apsolutno protiv izborne volje građana Ukrajine. Dakle, tadašnji predsjednik Viktor Janukovic je pobedio na izborima, postao predsjednik, ljudi i građani Ukrajine su glasali za njega. Ljudi koji su došli posle Majdana na vlast predstavljaju jednu revizionističku, neonacističku garnituru koja je bila pod apsolutnim uticajem i pod apsolutnom kontrolom Zapada i vidjeli smo šta je iz svega toga se desilo. To nije prva obojena revolucija koja se dogodila u Ukrajini, prva se desila 2004. godine, ali ona je bila neuporedivo manje nasilna nego što je to bio slučaj sa takozvanim Euromajdanom, odnosno tada kada je instruisano pre svega pucanje na policiju, tadašnja specijalna policijska jedinica Berkut. Demonstranti su počeli pucati, naravno ne demonstranti, nego provokatori među demonstrantima koji su se nalazili, su počeli da pucaju na policiju, policija je uzvratila i tako je taj haos krenuo. U međuvremenu se tamo pojavila Viktorija Nuland, tadašnji pomoćnik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država. I veoma je poznata ona scena kada ona deli hleb i sendviče demonstrantima i predstavlja to kao njih kao nekakve borce za demokratiju, pravdu, istinu, slobodu, evropsku budućnost Ukrajine, ne znam šta. Uglavnom, posljedice su u Ukrajini takve kakve su. Možemo sada da vidimo u šta se to sve izrodilo. Međutim, to je metod ponašanja Sjedinjenih Američkih Država i njihovih satelita. Dakle, oni se grubo mešaju unutrašnja pitanja svih zemalja na svijetu gde oni imaju priliku da to ostvari. Nije im strano svrgavanje vlasti na ulici, odnosno preuzimanje vlasti tim obojenim revolucijama i postavljanje njihovih ljudi, ljudi koji su pod njihovom kontrolom na vlast. Negde to uspeju, negde ne uspevaju. Dakle, ne uspevaju sada češće iz razloga opadanja njihove političke moći. Nisu uspeli u Kazahstanu, nisu uspeli u Belorusiji. Uspeli su, na primjer, u Jermeniji, uspeli su u Ukrajini. Vidimo šta se desilo sa Jermenijom. Oni su izgubili na Gorno-Karabah, odnosno bili su saučesnici u gubitku Nagornog Karabaha, odnosno odrekli su se Nagornog Karabaha. U Ukrajini vidimo šta je sad je ostalo te zemlje, kako to tamo izgleda i koje su negativne posljedice svega toga. Mi se sećamo 5. oktobra, to je nešto što je katastrofalno, to je zavilo Srbiju u crno i ne daj Bože nikada se to u Srbiji ponovi. Pored deljenja ovako lekcija o unutrašnjim pitanjima u Srbiji, rekli bi se da je omiljena tema ambasadora Hila Rusija. Pa je čak jednom nezadovoljan protivljenja velike većine građana povodom uvođenja sankcije Rusije rekao da Srbi ne znaju šta je Rusija. A nedavno je povodom rata u Ukrajini izjavio da za Srbiju je potpuno neodrživo da ostane u dobrim odnosima sa Ruskom federacijom i nastavio je da je bolje da možemo da vidimo šta će biti
bolje možemo da vidimo šta će biti budućnost Ukrajine nego Rusije. Mislim da se Rusija zaista dovela u veoma nepoznate vode. Ne znamo gde će biti Rusija. A istovremeno u njegovoj zemlji i u zemlji odakle on dolazi i zvanično priznaju da im nije jasno šta će biti sa Ukrajinom, a ne sa Rusijom i da Ukrajina uprkos NATO podršci gubi rat. Hrabra izjava. Ukrajina gubi rat. Linija fronta se ne pomera nigde, se malo levo-desno na tako velikoj liniji fronta, koja god strana se tako malo pomeri, krajnje nebitno. To je jedna. Druga stvar, mi malo gledamo iz ugla malog igrača na odnose velikih sila. I naravno da nam nije jasno, zato što mi ni ne razumemo koji su interesi velikih sila s jedne i s druge strane. Problem onoga što mi gledamo od nakon hladnog rata, Rusija je bila na kolenima komplet, bankrotirana zemlja, zemlja bez mogućnosti da odbrani svoje interese, zemlja bez mogućnosti sa jednim opštim haosem unutar zemlje, gde je vojska napadala parlament, gde je bila secesija te Čečenije i trebalo je nekih, pa je da kažemo, skoro 10 godina da se stabilizuje unutrašnje, da bi onda radila na ekonomskim stvarima, da bi Rusija se onda tek pojavila na sceni. Tako da smo mi malo zaboravili da je u vreme Sovjetskog saveza Rusija isto bila zemlja koja je pravila vojne pučeve, vojne intervencije, ratove, sve ono što sve velike sile rade. Ništa različito nego u vreme kad je Francuska bila velika sila, pa i ona radila te stvari okolo naokolo. Tako da, jednostavno, Rusija se malo vratila i sad ona isto je počela da pravi vojne intervencije. Videli smo u Siriji, videli smo ovamo namo. Tako da ne bih ja davao zelenu ili crvenu kartu ni jednoj ni drugoj velikoj strani, nego mi kao mala nacija moramo da budemo svesni da velike sile njih zanimaju uzajamni odnosi. A sve ostalo je samo šahovska tabla i samo poligon na kome će oni da demonstriraju svoje, kada kažemo, reputacije, svoja savezništva, svoju silu, svoj uticaj. I najgore prođu oni igrači koji se oslone komplet na jednu ili drugu svetsku silu, umjesto da kažu čekaj, ne, mi sad recimo u Srbiji konkretno vodimo računa o Srbiji i mi moramo se fokusiramo da Srbiju sredimo i dovedemo u red. Velike sile imaju svoje odnose, mi moramo da nađemo neki balans u njihovim odnosima, a ne u našem odnosu sa njima. Jer ako mi razmišljamo u našem odnosu sa njima, postaćemo taj neki neka ping-pong loptica koju će oni da bacaju između sebe. Poslednje što neka država želi da uradi je da bude ping-pong loptica, da li je to Ukrajina, Srbija, Republika Srpska, nije važno. Evo, gospodine, i treba bežati od toga. Ono je reket kad opali, možemo daleko da odemo. Ali evo, upravo govoreći o bezbednostnom aspektu, najavljuje se potpuna blokada grada Beograda danas, s početkom u 12 časova u podne, sa završetkom u 12 u podne u subotu, a nakon toga se naslanja i protest proglasa. Kako biste to prokomentarisali u bezbednostnom smislu? I stalno se pominje, nema kritične mase. Ako uzmemo u obzir ekonomsku situaciju, ne samo u Srbiji, već i u svetu, ako uzmemo način proslavljanja nove godine u velikim gradovima, to su koncerti na trgu, kako možemo da očekujemo da će biti dočekan 1. januar u gradu Beogradu? Ja mislim da ćemo dočekati 1. januar u gradu Beogradu fino. Problem je diletantizam opozicionih lidera, ja moram da priznam. Znači, ja sam neko ko je, dok sam živeo u Srbiji pre odlaska u inostranstvo, bio na političkoj sceni, bavio se politikom, učestvovao u opozicionim aktivnostima i ono što su, kako su Zoran Đinđić, Vuk Drašković, Vesna Pešić vodili te neke političke stvari, to je bilo par excellence u poređenju sa diletantizmom i amaterizmom koje sada vidimo. Sadašnja opozicija ne ume da demonstrira da umeju da organizuju bilo šta, da ne umeju da razumeju rizike, kao što su recimo napravili, ono što napravili sa Skupštinom grada, gde su hteli da naprave neki performans i ispostavilo se da smo dobili ogroman i bezbedonosni problem. A ne samo to, nego smo i kao građani Beograda dobili određenu štetu. Tako da ta gospoda koja planiraju takve neke aktivnosti moraju malo da nauče iz istorije, kao i svi ostali, i da kažu čekaj, bili su neki protesti u ovoj zemlji ranije koji su dali neke pozitivne rezultate i kako je to u stvari izgledalo malo bolje, a da se ne pravi šteta, da se ne prave problemi, da se ne razbija po gradu i da se mnogo ne uznemirava život građana, naročito zadnji dan, sad je zadnji dan kada neki ljudi idu na posao ili ostale stvari, ne treba sad da se napravi haos u Beogradu zbog tih ljudi koji idu na posao. A oni ako imaju političke probleme, ima to kako se rešava, kako se ranije radilo,
i kako je to sve bilo popularnije i popularnije. Na ovaj način će biti sve manje popularno. Evo, ako je na želju opozicije, ako su uopšte na želju opozicije izbori raspisani, samim tim nakon toga i održani, ne bi li bilo fair u najmanju ruku, ako možemo zdravorazumski da razmišljamo, da se ne radi ništa na uštrb svih onih građana koji su obavili svoju građansku dužnost i glasali za koga su glasali. Ne bi li bilo fair da se sada prizna izborni poraz ili uspeh, kako god, i da završimo s tom temom? Šta je sada sporno? Pa, prvo, ljudi... Treba da idemo na izbore dok god ne pobedi lista Srbije protiv nasilja. I to s 90% glasova. Ili, iz njihove perspektive, možda bi bilo bolje da se sve to reši bez izbora. Možda tako najlakše da dođe neko, potpiše tamo neki ukaz i postavi ih na vlast. Oni se tome nadaju. Na kraju krajeva to se jednom i desilo u Srbiji kada je na silu preuzeta vlast posle 5. oktobra, tada su bili predsjednički izbori, ali je bilo jasno posle toga kada se državni udar u Srbiji desio, odnosno kada se puč desio, da će proći ne mnogo vremena da se preuzme vlast u čitavoj Srbiji sa onim izborima koji su tada organizovani u decembru, iako je DOS već tada ušao u institucije i već je to sve bilo jasno. Naravno na silu i pre toga kao postavljeni neki ko ministri i šta ja znam. U svakom slučaju, to su ljudi koji će krivicu za izborne rezultate tražiti svuda osim u sebi. Dakle, kriv je narod, ljudi iz Republike Srpske ne valjaju ništa, treba im zabraniti da prelaze granicu. Krivi su ovi, krivi su oni, pomozite nam ambasadori i tako dalje. Iako kada pogledate šta ljudi ti pričaju koji vode te proteste, proglase i slično, dakle, u pitanju su neki koji su trebali da pomognu toj listi Srbija protiv nasilja, preuzmu vlast u Beogradu, pošto je to njima jedino bilo bitno. I pre ovih izbora oni nisu uopšte obraćali pažnju ni na druge opštine u Srbiji, gradove u kojima su bili također lokalni izbori, ali i parlamentarne izbore u celini. Njima je Beograd bio jako važan, pošto su procenili da će Beograd da im predstavlja platformu za preuzimanje vlasti u Srbiji. Dakle, oni ako preuzmu vlast u Beogradu, taj će trend ići u tom pravcu da će oni preuzeti vlast u Srbiju nedugo zatim, odnosno nedugo posle toga. Dakle, to je ono što su oni procenjivali i od toga ne odustaju. Međutim, oni su puni nekih kulturasističkih izjava, nekih zaista izjava koje ne podaštavaju sve građane Srbije koji nisu iz Beograda. Najpoznatiji Beograđanin iz Opova, Dragan Bjelogrlić, je zamerio nekim ljudima koji ne žive, zamislite sada, vi zamerate nekim ljudima koji ne žive u centru grada. Dakle, evo, gospodin Miletić je živo dugo godina na zapadu, ili tako? Oni, ono što je karakteristika svih velikih mesta na zapadu, jeste da se na periferiji žive bogatiji ljudi, tamo je ipak mirnije uvek naselje i onaj koji ima novca, koji je relativno uspešan, trudi se da živi na periferiji. Dakle, to je tako kako i na primjer... Sopot nije bolje i kod nas, u privatnu školu, u Sopotu imamo... Pa jeste, dakle, ono što je u centrima velikih gradova, na primjer u Americi, to su uvek beskućnici, to je uvek neka droga, to je uvek nešto strašno. Dakle, i niko se ne trudi da živi u centru. I sada neko misli, i to javno govori, da je neko, samo zato što živi u centru grada ili na 5 minuta od Trga Republike ili ne znam gde, da je vredniji nego neko ko živi u Borči, u Batajnici, neverovatne stvari. Dakle, to je zaista, ja mogu razumem, da neko kaže ja imam više novca od tebe, ja sam vredniji, ja sam pametniji. Ali ja samo što živim negde, sam ja vredniji od nekog drugog, pogotovo čovjek nije iz Beograda. Znači, mislim, Bjelogrlić, ne mislim ja ništa loše ni o tom mestu, dakle, opovo je jedno mesto u Južnom Banatu. Ali kako je to moguće? Dakle, da li je moguće da takav pogled na svet postoji i da se javno promoviše? Neverovatno. I mislim da je to zaista, Karl Marx je rekao, istorija se ponavlja 2 puta, jednom kao tragedija, drugi put kao farsa. Oni hoće da pokušaju već nešto što se u istoriji desilo, da se preuzme u Srbiji vlast na ulici. Neće se dogoditi, ne postoji podrška ni tih ambasadora koji su ih ranije dovodili na vlast. Dakle, niti naroda. Mislim da je to sve besmisleno i mislim da je to zaista pokazatelj nemoći, jalovosti tih ljudi koji se time bave. Ne znam, mislim, u stvari neću vas ne pitati, ali ću vas posavjetovati da se dobro pazite ukoliko bude došlo do ponovnih izbora i ako pobedi Bjelogrlić, da morate budete dobri sa mnom, jer ja ću po njegovim procenama imati pravo na 5 glasova, jer ja sam prijavljena u krugu dvojke da živim. Vi možda ćete imati pravo glasa, možda nećete, oko toga se još pregovara, ali ako ja imam 5 glasova ili ako moj jedan glas vredi kao 5 nekih drugih, preporučujem da pazite što... Ako pobedi Bjelogrlić... Ja radim nakon 5 generacija u Beogradu. Ako pobedi Bjelogrlić, ja ću samo subotom moći da dolazim u centar grada, tako da nećemo se tako često vidjeti.
Zaista katastrofa. Ali evo, da, govori se o tome ko odakle dolazi. Ne znam zašto je to važno. Evo, gospodin Miletić je rekao, ja sam pre neki dan razgovarala u porodici upravo na tu temu i zašto se uopšte, zašto je bitno ko je odakle došao, ali dobro. Na sve to se nadovezuje i nadovezuju i studenti koji dolaze iz mnogih gradova u Srbiji i u Beogradu protestuju, pa sam saznala jednu činjenicu i sramota me je što je ranije nisam bila svesna, da su se moji preci krstili u Vaznesenskoj crkvi. Evo ja sad razmišljam, kako mi to ništa u životu nije pomoglo? Pa ne treba da pomogne, ali to je prednost Beograda. Beograd je kosmopolitski grad koji se od Miloša Obrenovića na ovamo širi i ljudi dolaze u njega. Da podignem ja sad stolicu da s vama razgovaram sa visine. Pa dobro, sad ne znam, možda bi brojimo da li 5 ili 4 generacije i ostalo. I koliko je to daleko? Ne, zaista strašno. Živite tačno. Da, da, da. Živite u gradu, da, to uopšte nije ni bitno, zato što krenete od centra i onda upravo to, kako se širi grad, tako je ljudi beže od gradske vreve i gradske bužve. Uopšte, grad je nebitna stvar. Ali šta hoću da kažem, Aleksandar je u pravu. Građani Srbije su svi podjednaki, bez obzira u kom delu Srbije žive, da li žive u nekom selu, ruski krstur, ja sam imao drugare iz vojske, nevjerojatno mnogo dobri ljudi, pošteni, radni, vredni, iz tih malih sredina u ono vreme, 96. neki ljudi nisu imali ni telefon, šta ti ja znam. Tako da treba razmišljati o tome kako da se poveća kvalitet života bez obzira gde ljudi žive, a logično je da će se ljudi, upravo što je Aleksandar rekao, bežati od gradske vreve. Sopot je najbolji primjer, ja nisam ni znao. Tamo ima neka privatna škola, tamo žive neki ljudi. Divno, jeste Sopot. Znači, meni drugar iz vojske, ja to opet kažem, s tim ljudima sam u kontaktu i dan danas, pa mi ispričao, jer mu je otac iz tih tu krajeva oko Sopota, rekao, pojma nemam, nikad nisam čuo, ali stvarno, kad sam pogledao, rekao, pa to je fenomenalno da u takvim sredinama, da nije sve u centru i ne treba sve u centru. Vidite kako je gužva, da dišemo između 2 popodne i 7 popodne. Kada smo New York ili Sydney, sad čujem Bože, znači to saobraćaj mili. Da, ali opet se postavlja pitanje, jeste saobraćaj, onda je predsjednik rekao kako je on direktno kriv za stalnu gužvu u Beogradu, jer se povećao standard. Ne znam koliko je ta... Povećao se broj stanovnika u Beogradu. Povećao se broj stanovnika u Beogradu zato što je to standardno. To nije strašno. Mogućnost da ide kolima na posao. Pa normalno. Znači, to nekada smo svi išli autobusima, nove generacije imaju drugačiji, što kaže, i finansijski je drugačije nego pre 15 godina ili, ne daj Bože, onda kad sam ja otišao iz Srbije, kad je bilo katastrofalno. Grad se razvija, grad raste, grad se menja, gužve su svuda u svetu. Ako se pobegne u Minhen, neće biti bolje. Biće vjerojatno drugačija vrsta automobila koja se vozi. I tako neke stvari. Ali zato ja ne razumem to što radi opozicija ili ljudi koji podržavaju opoziciju. Taj njihov fokus na Beograd, ja razumem, finansijski, ok, ali pazite, opet se vraćam na onu 96. Fokus opozicije je bio na 34 grada u Srbiji. I drugačije je to vi kad dobijete 34 grada u Srbiji plus Beograd, nego samo se fokusirate na Beograd. Ali mi to dovoljno govori o slabosti opozicijalnih stranaka koje očito nemaju infrastrukturu. A ne samo da nemaju infrastrukturu, evo sad sam saznao, recimo, uvijek zaboravim te mali grad Vlasotince, interesantna stvar se desila na izborima dole, pa su mi zanimljivi. Tamo je izašlo 72% ljudi na izbore. Zašto? Zato što su bile lokalne 4 grupe građana koje su oduvale sve ostale političke partije, sa naravno Srpska napredna stranka imala, bila je vodeća. Ali poenta priče, sve grupe građana su ušle u lokalni parlament, znači pričamo o lokalnim izborima. Dok opozicijone stranke su, mislim na ove, Srbije protiv nasilja i ovo, imale 1,% i to dovoljno govori koliko narod je zainteresovan da učestvuje u politici, ali mora da se fokusirate sa lokalnim problemima koje donosite ljudima, da im rešavate njihove probleme i da imate infrastrukturu. Znači, a šta su mi rekli ti ljudi kad sam ih kontaktirao iz lokalnih grupa građana, kaže, znate šta, nam su došli iz Demokratske stranke ili ove one opozicije, rekli smo im, ne dolazi u obzir mi da vodimo vaš lokalni odbor, jer toliko je ostalo, 10 godina kasnije, pazite, toliko je ostalo loše ime na vašem brendu da nam ne pada na pamet. Meni je to interesantno kao neko ko nije živeo ovde i kada priča sa ljudima na lokalu, jer me zanima, ako me zanima ta politička scena, ako ništa drugo, Kruna će me pita teško pitanja. I onda ja zovem tamo ljude i pitam i onda čujem takav feedback. Kažem, 10 godina kasnije, ako šta li su tek radili u Vlasotincu, kad 10 godina kasnije ljudi ono ko da su radioaktivni beže od tog imena i prezimena tih stranaka. Što dovoljno govori zašto se možda oni samo fokusiraju na Beograd
jer u tim manjim sredinama kada ostane to što se kaže loša krv, ona dugo ostane, ta loš glas jeste, na zapadu bi rekli loša krv, tačno, ja malo nekad pobegnem u engleske izraze, ali to tako izgleda i onda ne treba ni da nas čudi zašto možda čak ni u Beogradu taj protest kada krene, on možda ima inicijalni onaj što kaže bljesak i posle toga sve manje i manje ljudi, jer jednostavno nisu ljudi koji umeju da se bave narodnom politikom, niti imaju pojme šta da radi kad skupi milion ljudi na ulici, šta će da radimo sa njima. A nema ih dovoljno u centru da izađu svi. O tome se radi. Protest će biti mali zato što ih nema dovoljno, jednostavno ne živi dovoljno ljudi. Ove su eliminisali koji žive u prigradskim naseljima, tako da mislim... Da, oni su imali obrovicu, dovlačili su iz Čačka, iz Niša, svi za Beograd. Nastavit ćemo razgovor na temu matematičkih hiperbola. Istini za volju i Srpska napredna stranka i Srbija protiv nasilja su dobili čak, prošle su malo bolje nego što im je prognozirano. Tačnije, čak za 2, 3 ili 4% procentna poena bolje. I to je lako objašnjivo. Neki neodlučni iz onih anketa na kraju se po pravilu odlučuju za najjače liste. SPS je malo pao do duše, ali njihovo izborno telo svakako da i dalje fluktuira. Dveri i Zavetnike, kao i prošle put preko ruba cenzusa, pogurao je Nestorović, koji se sada osamostalio. Sve se, dakle, manje više znalo i naslućivalo. Sve osim famoznih 40.000 hajduka. Poštovani gledaoci, još jednom dobro jutro. Nastavljamo razgovor sa gospodinom Miletićem i gospodinom Šešeljem. Ne ulazeći ovde, dakle, uopšte u zakonitost, moralnost, legalnost i legitimitet učešća stanovnika Republike Srpske na lokalnim izborima u Beogradu, što je zasebna tema, da se bavimo samo organizacionom logistikom tog aranžmana. Jasno je da je tehnički je nemoguće organizovati 40.000 ljudi u izbornom danu da prođu dve državne granice kroz dve granične kontrole i da to niko ne primeti. Nikakva odgovornost, međutim, ne postoji za raspirivanje ovakve mržnje i za širenje ovakvih budalaština, jer svako ko je nekada putovao zna da se proveravaju granice i zna kako izgleda mnogo manja gužva od one koji bi napravili hiljade autobusa i nekoliko hiljada privatnih automobila, ali i dalje se ponavlja mantra kako je 40.000 bosančerosa ukralo izbornu volju Beograđana kao aksiom. To je vojska Srbije, mislim, koji bi to konvoj bio da... To je dve vojske Srbije. Realno gledano, da. Pa svakako je... Izvinjavam se, ali svakako je nemoguće, jer 1000 autobusa, to je mnogo za London, a ne za Beograd ili za New York, ne znam, 1000 autobusa, to ne može da se ne primeti. Ali meni je važnija tema ova moralnost i pravednost i tako dalje glasanja, nego što je to ta zavera kako su oni dovedeni i šta ja znam. Dakle, ako imaju oni ovde... ako su upisani u birački spisak, zašto oni ne glasaju? Čemu je tu problem? Nisu oni upisani u birački spisak to jutro kad su se održavali izbori, nego su upisani mnogo ranije. Birački spisak se zaključuje, čini mi se, 3 nedelje pre održavanja izbora. Dakle, o čemu se tu radi? I jednostavno, izgovor za neki loš rezultat se traka masovnost na ulici i slično, i taj progon koji se dešava prema našim sunarodnicima iz Republike Srpske je stvarno strašan i sa potencijalno dugoročnim posljedicama, da se napravi razdor između Srba zapadno od Drine i Srba iz Srbije, da su oni nekakvi krivci za ne znam šta ovde, dakle to su stvarno besmislice i čini mi se da to može da bude samo kontraproduktivno za buduće specijalne veze između Srbije i Republike Srpske koje postoje, pogotovo imajući u vidu situaciju u kojoj se Republika Srpska nalazi. Dakle, njima treba pomoć, njima treba solidarnost, njima treba zaista jedan odnos koji je drugačije od ovoga što mogu da vide iz ovih izjava, kako su oni ne znam šta ovde uradili, zgrešili i slično, pogotovo to da ih je bilo 40.000, to su takve besmislice. Mislim, da će jedan primjer. Da će jedan primjer. Znači, u vreme dok je Boris Tadić bio na vlasti, birački spisak, sve se vodi na isti način još od onda. Znači, nije ovo neki izum Srpske napredne stranke. Ja sam živeo u Australiji i ako sam bio prisutan u Srbiji u vreme izbora, a jesam, lokalnih izbora, a jesam jedan put ili dva put, jer su mu uvijek slali taj poziv, a živeo sam u Australiji, ja dođem i glasam. Znači, ja sam na biračkom spisku, ja uredno dobijem poziv i ako sam u zemlji, ja dođem i glasam. A živim u Australiji, je li tako? I prijavu boravku, imam i ličnu kartu ovde, jer imam i nekretnine i ostalo. Znači, slična situacija. Porez na te nekretnine. Porez, svašta, nešto, infostan, plaćam iz Australije, sve, porez, sve živo. Ali šta hoću da kažem? Nije ovo stanje izmislio predsjednik Vučić, niti Srpska napredna stranka, nego je sistem izborni onakav kakav funkcioniše verovatno zadnjih 20, možda i više godina, možda i 30, ko zna, sad nisam vodio računa ranije, ali hoću da kažem da ako izborni sistem ne valja, on može da se promeni.
Ali šta ono opozicione stranke ne rade, one ne kažu ne valja sistem na sljedećim izborima i mi tražimo da se sistem promeni većinski da bude, da ne znam, da se glasa na određeni način, da se da izborna jedinica ljudima iz Republike Srpske. Sad govore neke bezvezne primere, ali na primjer, ima rešenje. Hrvatska ima jednu izbornu jedinicu za ljude iz dijaspore, na primjer. Tako su rešili taj problem. 40.000 Hrvata iz Mostara, koji je otprilike duplo manje nego Banja Luka, ima pravo glasa na izborima u Hrvatskoj. I zato imaju tu jednu izbornu jedinicu. Uopće nije problem. Ja ne vidim da je sporno. Ja i mislim da trebaju da imaju pravo glasa. Ja se zalažem da Srbija treba da bude za Srbe ono što je Izrael za Jevreje, jedna jaka nacionalna država u kojoj svaki državljanin Srbije treba da ima pravo glasa bez obzira gde živi. Kao što ja kada živim u Srbiji, a državljanin sam Australije, ja imam pravo da učestvujem na izborima australijskim tako što odem u australijsku ambasadu ili se registrujem pa dobijem koverat pa putem pošte. Tehnologija nije bitna kako će se glasa, ali poenta priče je da svaki državljanin neke države, Sjedinjenih Američkih Država, bilo koje države, iako ne živi u toj državi, ima pravo glasa u toj državi. Ako ima negde nekretninu, ako ima negde registrovanu adresu, on ima u nekim državama i obavezu, kao što ja recimo imam obavezu, iako sam van Australije da glasam, ako ne, onda moram da obavestim izbornu komisiju da nisam tad na izborima tu i da ne mogu da glasam, inače mi pošalju kaznu. Znači u nekim državama je i obaveza, u nekim državama je pravo, kod nas je to pravo i ako ljudi imaju ličnu kartu Srbije, a može da si ima lična karta Srbije, ako si neki period vremena živeo, radio u Srbiji, kupio nekretninu ili kako već imao si prijavu boravka, ostane ti jer su takvi naši zakoni. Ako im se zakone ne sviđaju, nek predlože promenu zakona, to uopšte nije problem, kao opozicija ne budu konstruktivni. Ja lično smatram da i politički i izborni zakoni nisu dobri, da su prevaziđeni, da ih je pojelo vreme, da trebaju da se promene, ali kad se budem bavio politikom, ja ću da predlažem predloge. Ovako mogu samo da konstatujem činjenično stanje. Na nivou Evropske unije postoji, dakle, ono što je konsenzus oko Evropske unije i što funkcioniše, da, na primjer, radnici koji se zateknu u nekim mestima, Bugari, Rumuni, Hrvati, ne znam ko, zateknu su nekim mestima u Nemačkoj, odnosno žive tamo i rade u Nemačkoj ili negde u Austriji ili bilo gde drugo, imaju pravo da glasuju na lokalnim izborima, a nemaju pravo da glasuju za parlament. Dakle, to je pravilo Evropske unije. Zato što, naravno, ti ljudi nisu državljani Austrije, nisu državljani Nemačke i slično, oni ne mogu da se pitaju tamo gde se glasa za to kakva će biti spoljna politika, kako će biti stavovi određene zemlje prema nekim važnim krupnim pitanjima, ali na lokalnim izborima, tamo gde oni rade i tada kada i rade, onda tu i žive, mogu imati pravo da glasaju na lokalnim izborima. Dakle, to je evropski standard. Ja ne kažem da je to, niti prvo, ne mislim da je to presudilo izbore. Ne mislim da je to u tolikom broju se desilo, ali kada je neko došao da glasa, što ne bi došao, ovo je njegova Srbija, Srbin iz Republike Srpske, nije on otišao u Australiju da glasa ili otišao u Kinu ili ne znam gde, mislim, to su gluposti. Ali traže se izgovori i traže se neke velike skandali, neke velike strašne zavere koje treba da opravdaju neki neuspeh prozapadne opozicije. Vidite, mi smo napravili koaliciju na nivou grada Beograda i nekih drugih lokalnim sredinama u Srbiji sa Srpskom naprednom strankom izašli na ove izbore i kada smo to radili, objašnjavali smo da nam je primarna motivacija bila da se ovako nešto ne dogodi. Dakle, ne zato što smo mi sada mnogo pametni ili zato što smo mi uradili nešto što drugi nisu vidjeli, već jednostavno smo to uradili iz razloga da nam se ne desi ova situacija da se kusu i kljakavo ujedini posle ovih izbora, da se preuzme vlast u Beogradu na bilo koji način i da to onda bude uvod za preuzimanje vlasti u Srbiji. Dakle, to je ono što sad oni pokušavaju da urade i to je ono što želimo da sprečimo. I mislim da svako onaj kome je Srbija na srcu ne želi da vidi da se vlast u Srbiji na bilo kom nivou menja na ulici. To ne može da bude sa pozitivnim posljedicama. Pogledajte Makedoniju, pogledajte Ukrajinu, pogledajte Jermeniju, to se dešavalo u tim zemljama, to ne smije da se dozvoli u Srbiji, zato što je to zaista uvod u jednu veliku katastrofu nacionalnu iz koje je pitanje da li će Srbija moći da se oporavi. Ona se jednom oporavila, čak i dan danas osjećamo posljedice 5. oktobra, ali ako nam se to opet desi, onda je to zaista veliko pitanje. Ajde da probamo da iskoristimo zdravu logiku. Zašto se mladi isturaju u prvi plan da bi se posle eventualne intervencije policije izbacila kontrola bio našu decu? Ako pogledamo situacije u ovoj državi sada i ako ja recimo njima nisam zadovoljna, jedini logičan krivac za to bi mogli da budu eventualno moji roditelji i njihovi roditelji, jer su oni glasali da situacija bude ovakva kakva jeste.
I ako kažu na mladima svet ostaje, pa zar ne bi trebalo da brinu o tome kakav će svet tim mladima da ostave i zar ne bi trebalo da svi oni stariji u stvari stanu u prve redove i da se suprotstave nečemu što misle da je ne znam kakav teror? Bravo. Ovo je tačno. Znači, to je ono što, vraćamo se na moju priču o diletantizmu i amaterizmu ove opozicije. Ako pogledate bilo koje fotografije, uzmemo Zorana Đinđića, odakle oni potiču, iz te nomenklature političke, Zoran Đinđić je bio između kordona i studenata. Zoran Đinđić se nije pravio da je to neki studentski protest, nego se vrlo jasno znalo da su bili studentski i opozicioni protesti. I vrlo je jasno zašto je on čovjek bio i popularan, dosta. Tako da jedno je biti lider opozicije, a drugo je biti član neke opozicione partije i praviti se da si finansijer ili šta ja znam. Ono što je moj glavni, ovako, neću kažem nezadovoljstvo, nego za šta mi se ne dopada totalno, je upravo to što smo čuli, da se neki lideri opozicije bave politikom bez jasnog definisanja zbog čega se bave politikom. Oni se ne kandiduju za pozicije. Oni kaže, ja se bavim politikom, vodim stranku, ali neću da budem premijer. Ja sam 20 godina živao u inostranstvu, ja to nikad nisam čuo. Se baviš politikom, baviš se politikom da bi bio premijer, ministar. Kaži to, izgovori to, nije problem da to kažeš. Jer onda će ljudi da kažu, čekaj, zašto se on bavi politikom? Ali ću da postavim jedno teže pitanje. Najgore je nešto što se desilo u Srbiji, što je postalo popularno i što je u modi, da se neko predstavlja kao nestranačka ličnost, a ide na izbore. Mislim, kandidujem se, kandidat sam, ali ne, stranke, to je fuj. Ja sam nestranačka ličnost. Analisti neke stranke. Analisti stranke. Čekaj, znači neće predsednik stranke, podpredsednik stranke da bude prvi i drugi. Dobro, evo da vam postavim za nijansu. Nego evo neki pevači, glumci, šta ja znam, to su, mislim... Čime bi se bavili kada se ne bi bavili politikom? Pa to je još bolje pitanje. Naročito moje glavno pitanje, ako se neko bavi biznisom u medijima, ako se ne varam, i pravi ogromnu količinu novca i onda se kao bavi politikom, to je jasan konflikt interesa, tako bi se to zvalo u razvijenim zemljama, jer onaj ko kontroliše neki deo medijskog spektra i bavi se politikom, on onda stavlja monopol na medije i stavlja monopol na politiku i to je vrlo jasan konflikt interesa. Tako da se neko ili bavi biznisom kao Donald Trump, i onda reši da se bavi politikom, ali šta je rekao Donald Trump cijeloj svojoj porodici, ostavite biznis sa strane, ovo je suviše važan zadatak da se vodi država i onda vodi se država. Kod nas, nažalost, taj konflikt interesa se nekako usadio kao normalnost, naročito u toj nomenklaturi koja je nekada bila na vlasti i isto se bavila biznisom, što je opet neprihvatljivo i neshvatljivo, jer kako može da budeš uspešan gradonačelnik i uspešan biznismen, to je nemoguće. Znači, ili jedno ili drugo ne radiš kako valja, a ako ti progresuje biznis, a ti si na mestu gradonačelnika, onda je jasno da tu postoji vrlo jasan konflikt interesa. Tako bi svako protumačio u razvijenoj zemlji i ne bi to moglo da bude uspešan biznismen koji se bavi ne znam čime, a usput je i gradonačelnik. To još nisam čuo. Čak i Bloomberg je morao da napusti svoj biznis, a svi znamo koliko je biznis važan, kad je bio gradonačelnik Njujorka. Kada smo već kod gradonačelnika, bivših starih, novih, recikliranih, internet sve pamti, tako da pogledamo samo jednu izjavu, neću vam ništa najaviti, evo, iznenadite se sad. Ajmo, nađenje. I šta ćemo sad? Ja ću zamoliti kolege, ako možemo da nađemo i one slike, kako sada izgleda gradska skupština? Evo, vidjet ćemo ih uskoro. Ovo je bilo posle one gej parade koja je organizovana na silu u Beogradu. Ta gej parada na silu tad bila organizovana u Beogradu. Zbog nekih zahteva iz inostranstva i bilo je, došlo je do nereda gde su zaista neki, bilo je tu i napadeni imovinu i neki su ljudi tamo i povređeni i pohapšeni i ostalo. Međutim, kod ovog nastupa, ne samo što je licemerje očigledno, već imajući u vidu zašto se zalaže cela ta politička grupacija na čelu sa Đilasom i tih vrednosti kakve god da su to, ja mislim o svemu tome sve najgore. Međutim, on je poznat po nečemu drugom. Ne samo što je iskorišćavao svoje političke položaje za napredovanje svojih kompanija, već po jednom totalitarnom načinu vladavine. Dakle, on je ono, kada je bio visoki funkcioner, ne samo gradonačelnik Beograda, ljudi zaboravili, on je bio zamenik predsednika Demokratske stranke, tada najmoćnije političke stranke u Srbiji, i iz toga je najviše crpeo političku moć. Ne zato što je bio gradonačelnik. On je bio poznat po onim izjavama, ako vam se to ne sviđa, pobedite me na izborima, pa onda vi menjajte šta hoćete. Znači, on nije bio raspoložen, bio nikakav politički dijalog. I za ove stvari, dakle, izađe čovjek na televiziju i on izdaje instrukcije sudovima kako treba da se ponašaju. Zamislite sada, kaže Vučić,
izađe na televiziju i kaže ko treba dobiju kaznu za neki prekršaj ili za neko krivično delo. Dakle, neverovatno. Evo ja, upravo je objavljen Nikola Ristić, on je vođa te najmlađe garniture. Ponesite šatore, ćebad, vreće za spavanje, lampe, hranu, vodu i sve ostalo što vam je potrebno za kamp. Kamp će biti postavljen od više zona koja će nam pomoći da ostanemo motivisani, zagrejani i energični. U subotu u 12 sati se pridružujemo proglasu na Terazijama. To treba na svaki mogući način da se napravi neko interesovanje za te proteste. Dakle, evo sad je to nešto moderno. Ovo sad treba da budu privučeni avanturisti. Ko želi da malo avanturističkog duha osjeti u centru grada, da ne mora se pridružiti. U moje vreme, sad ja kao matur i starac počeo, u moje vreme mi je bio neki vidovdanski sabor, jel da? Mi jesmo poneli šatore, ali smo bili u parku. Znači, cela ideja je uvek bila, svih tih opozicijona, ako se nekom dopadalo ili ne, je bilo da se što manje uznemirava funkcionisanje grada, i ako su bile i one šetnje i oni skupovi, to je bilo posle 6 popodne. Znači, da ljudi mogu kad dolaze s posla da dođu, to je bila cela ideja, ljudi da odu kući, pa se onda skupi tamo ispred Demokratske stranke u Kolarčevo i tako dalje, i onda kad otprilike su svi otišli koji treba da odu, onda krenu te šetnje tamo u 8 uveče, kada su ljudi već otišli kući. Tako da, a ovde je obrnuto. Organizacija je pola posla. Pa da, tako, ali zato je tu u tim protestima, u tim protestima je bilo svaki dan sve više i više ljudi. I to je davalo rezultate i pritisak na Miloševića je bio sve veći i veći i on je morao da poklekne i šta ti ja znam. Dakle, u tom kontekstu, SPS je krenuo u prve post-dejtonske izbore 96. godine. Građani su tada glasali za saziv Savezne skupštine, a organizovani su i lokalni izbori. Pred sam izborni proces Milošević je napravio važan inženjering, pa je povećao broj izbornih jedinica sa 9 na 29 i to je bilo očigledno približavanje tom većinskom sistemu, koji uvek godi velikim i snažnim partijama, kako je nesumnjivo bila i Socijalistička partija Srbije tada. Sa druge strane, opozicija je tada shvatila poziciju u kojoj se nalazi i uložila je sve svoje napore da se ujedini u jednu listu protiv Miloševića. Kažu da najveći zaslug... Nije to baš tako bilo. Dobro, ajde, ne znam, ja nisam... Čak je i Avramović bio pristao. Kažu da je najveći uspeh za sve u tom poslu Mlađinčić, koji je uspeo da pomiri Draškovića i Koštunicu i na uštrb svojih pozicija na listi došlo je do opozicijone koalicije Zajedno. Jeste, i to je dovelo do rezultata da se dobio 34 grada. Uspeh je bio delimičan jer je na lokalu Koštunicu i DSS i zapravo samo zbog. Radikali su tada ostvarili svoje. Mi smo tada došli na vlast u Zemunu. Znači nije samo ta opozicija. Dobro, ne kažemo. Sad sam to teo da kažem upravo zato što je zaboravila Kruna, odnosno... Evo, ja sam se setio. Bio sam fair. Tako je, ali... Šta je suština? Drugačije je bilo ponašanje SPS-a tada. Tada je ono bilo poznato glasanje iz Junika, gde nema Srba, Srbi ne žive, a SPS zabija 120%. Oni su bili brutalni u krađi izbora, zaista. Socijalisti u tom trenutku. Zaista je to tako bilo, dakle, to je istina. Bez obzira šta ja mislim o Slobodanu Miloševiću, ali jednostavno to je činjenica. Međutim, ja ne mislim da su se paralele takve da se i sada tako isto desilo kao tada glasanje sa Kosova. Ne znam, ja... Momovcu su ukrali pobedu 97. godine na predsjedničkim izborima, baš tada kada je za Milutinovića na Kosovu glasao u tim čisto albanskim sredinama po 100% za Milutinovića. Dakle, jednostavno, oni su bili spremni na sve, socijalisti, i zaista su potom ostali poznati. Međutim, da li je bilo nepravilnosti na ovim izborima, sad održanim 17. decembra? Svakako da jeste. Da li je bilo nepravilnosti u onoj meri da mogu da promene ishod izbora? Nije. Svakako da nije. I ono što se dešavalo sada, dešavalo se... Naravno i uvijek u manjoj meri na biračkim mestima, ali to je sve do 1%. Ono što je također činjenica, mi imamo neravnopravne izborne uslove. Mi imamo neke stranke koje su prednosti, neke koje nisu, ali mi nikada i nigde na svijetu ne postoje idealni izborni uslovi da svi imaju iste polazne tačke, idu u kampanju sa istim novcem, sa istim vremenom na televiziji, sa istim resursima. Dakle, to nikada se neće ostvariti kao što ne postoji nigde na planeti, neće postojati u Srbiji. Može da bude daleko ravnopravnije nego što je danas slučaj u Srbiji. Može da bude daleko ravnopravnije, treba tome težiti, ali ne možemo da krivimo sve druge za naše izborne rezultate, vidite. Ja govorim iz perspektive nekoga koja je doživio poraz na izborima. Dakle, nema, mislim, svesan sam svoje lične odgovornosti, odgovornosti smo svesni svi u stranci i radit ćemo na sebi da sljedeći put kada izađemo na izbore narodna volja bude u našu korist. Ne možete da krivite narod. Vi imate danas ljude koji se, neki od ovih koji se povlače sa političke scene tipa Boško Obradović koji izlazi i kaže narod je kriv, narod glasa za prevarante, ne glasa za mene, ja sam jedini pošten. Mislim, neverovatne stvari.
Sve je lakše da se pogledate se među sobom, da se pogledate u ogledalo i da onda tražite greške i da pokušate svoje greške da sanirate, a ne da vam budu svi krivi osim vas. Dakle, to su nevjerojatne stvari i to je problem nepoznavanje politike, a onda tu vidimo i te scene kada govorimo o tim mladim ljudima ili tim organizacijama, pitanje iza koga stoji. Kada su počeli incidenti ispred Starog dvora, kada su počeli incidenti ispred Beogradske skupštine i kada je policija intervenisala. Kada je nijedan snimao dok nije bilo policije, glavni su bili Ćuta, Srđan Milivojević, oni su davali izjave i tako dalje. Kada je policija počela da interveniše i da raščišćava te nerede, nigde nije bilo. Pokopšeni su neki ljudi koji su nepoznati javnosti, koji su bili izgrednici i tako dalje. Gde su ti ljudi? Što vi niste poveli te nasilne demonstracije? Što vi niste, ako ste već htjeli da planirate? Što niste bili u prvom redu? Što niste bili prvi koji će da eventualno nasrne na policajce ili kada ste već ušli u to, nego ste istruli neke ljude koji su verovatno instrumentalizovani, zavedeni ili šta ja znam. Oni su posle izvukli deblji kraj, sada će biti osuđeni ili prekršeni ili krivični ili šta će se tu već dogoditi, a njih nigde nema. Dakle, neverovatne stvari. To je nešto što je karakteristika cele te prozapadne koalicije. Njima treba skandal, njima treba performans, njima treba nešto što treba da ih drži. Hteli su da završu u medijima. Samo da vas pitam nešto. Da, treba se završu u svetskim medijima jer bilo je katolički Badnje veče, katolički Božić, kako se okreće planeta, i završili su u medijima svuda sa tom nekom lošom slikom u Beogradu gde su mene ljudi, moji prijatelji iz Australije, Australijanci. Sve u redu, vjerojatno. Da, majke mi pitali su me, Živane, što se dešava, sve u redu, jesi da se vraćaš za Australiju. Znači, te slike su toliko loše bile da čak i ljudi koji relativno ih poznaju scenu ovde su bili onako malo zabrinuti. A možda su to i hteli da izvedu, ja sad kad malo... Pa evo, Marinika je rekla da je ona u štrajk stupila isključivo zbog stranaca. Pa ne, da, taj štrajk, to sad meni je ono, mi nisu budistička nacija, ne razumem taj štrajk. Slikane su do duše neki kese hrane kako ulaze na zadnje. Dakle, ja bih zaista poštovao nekog ko se bori, ko je spreman na štrajk glađu, to je jedna ozbiljna stvar, to je prilično ekstremna stvar, tu pristupate štrajku glađu onda kada nemate drugih opcija da se borite za svoja prava, ali znate... Štrajk glađu dok jedna ta medijska grupacija ima to u fokusu i samo zbog toga štrajkujete, mislim da budete u centru pažnje, vas obilaze tamo, ne znam koji ovi, oni dolaze tu, jao, podrška i tako dalje, a vi ste prikačeni na infuziju. Ja neću uopšte da insinuiram da ona jede ili ne jede ili ne znam šta, ali ona je prikačena na infuziju. Dakle, nije to štrajk glađu. Vi možete da zamenite, naravno ne u istoj meri, ali vi menjate hranu tom infuzijom. I to je, mislim, jedna besmislica velika. I ovi pogotovo komedijaši koji prekidaju štrajk posle dva dana, neću to ni da komentarišem. Ovi koji imaju pozdilo i ne znam šta. Ili zbog slave. Da, posle pet minuta. E, a samo da, pošto imamo još malo... To je sve lakrdija i to je takođe, kao i ovi izgradi u Skupštine grada, tako i ti štrajkovi glađu, zaista su lakrdija, zaista su jedna loša slika i loša posljedica ovih izbora i mislim da ne doprinose dostojanstvu Srbije, odnosno narušavaju dostojanstvo čitave naše zemlje svojim ponašanjem. Meni je to bezidejnost, to je kopiranje nekih matrica i zaista, ja ne razumijem taj štrajk glađu, ja to ne mogu da shvatim jer to kod mene ne bude... Ali ozbiljan štrajk, dakle ono koje neko je spreman... Šta je suština štrajka glađu? Vi pretite nekom svojom smrću. Dakle, vi ste spremni na smrt zbog toga u što verujete, ideali, a ne sad, mislim... Spreman sam da štrajkujem glađu dok ne ugrozim zdravlje. O čemu se to radi? Nevjerovatno. Dakle... Pa zato ja ne mislim da je to pravi način borbe. Mislim da opozicija momentalno demonstrira bezidejnost. Meni se čini zaista da je to skandalozno i da je to prilično narušavanje dostojanstva naše zemlje. I ako možemo, samo kratko o proglasu. Ja prosto iz dubine duše želim da verujem da ovo nije istina što ću sada pročitati, ali evo. Kaže, ali možemo samo da vidimo ovo? Možemo i da čujemo. Samo da vam uveličam. Pošto je narod pokrenuta je peticija, ne znam da ste imali prilike da vidite. Ne. Da se Ceci Bojković oduzme nacionalna penzija zbog toga što je potpisnica proglasa. Pa dobro, i to je malo... To je malo radikalno. Ne bi, da, to je... Evo, samo da se vidi. Zašto? Pa evo, sad samo da vam objasnim i zbog čega. Hvala.
proglas za priznanje Kosova, za priznanje da smo genocidni narod, za prestanak podrške Republici Srpskoj, za ulazak u NATO, za ulazak u Evropsku uniju, za uvođenje sankcija Rusiji i za ropstvo pod kolonijalnom vlašću Zapada. Pa dobro, ne traže oni to. Mislim da je to malo. Oni se svakako zalažu za političke... Ovo nije tačno. Ne. Oni se zalažu za političku stranku, odnosno rade kampanju političkoj stranci, odnosno grupacije političkih stranaka koja se zalaže za sve to. Dakle, Đilas, Marinika, ovi zeleni i ostalo. Oni se zalažu svakako za to. Proglas njih podržava. Odnosno, podržava ih, radi kampanju za njih. Međutim, ne mislim ja sad... Ceca Bojković, on ima pravo na svoj politički stav da se bavi politikom i nek misli šta hoće i naravno ima penziju ne zbog političkih stavova nego zbog nekih drugih zasluga. Ja, meni to zaista ne smeta, niti smatram da zato što ima nacionalnu penziju treba da podržava svaku vlast, ima žena svoje mišljenje, nek ima, ali ne znam zašto je to krije. Dakle, to mi smeta. Vi treba da izađete otvoreni da kažete, a ne da mi pričate da ste vi borci za demokratiju ili ne znam šta, za pravdu, istinu, a vi ste za jednu tu političku stranku, vi ste u kampanji za jednu listu. Dakle, vi radite, pravite tribine po Srbiji i ne znam šta, pravite se kao ne znam da ste kakve demokrate, vi radite kampanju za tu jednu listu koja je navodno pod firmom podizanja izlaznosti i ne znam svesti o izborima i tako dalje, vi ste pozivali da se glasa za tu famoznu Srbiju protiv nasilja. Ne znam zašto se kriju, to mi smeta. A ne znam druge stvari, da li bi smelo da komentarišemo oko proglasa, ipak živim u Batajnici. Nemam lokacijske uslove da razmišljam možda o tome. Ne, ali ima evo jedna isto aktualna tema. Nikola Pejaković izuzetno je navuku gnev svojih kolega zbog toga što je potpisao podušku. Ajde, naravno. Dakle, progon ljudi koji su nekakva kulturna, umetnička elita ili ne znam šta, koji nisu politički orijentisani onako kako taj krug dvojke smatra da oni treba da budu. Dakle, oni misle, on je uspešan glumac, uspešan je ne znam šta, i on mora da bude na našoj strani. Čim nije na našoj strani, najgori je na svetu, sram ga bilo, treba ga ubiti, treba ga ne znam šta. Dakle, to je taj pogled na svet, krugodvojkaški, autošovinistički, koji kogod nije sa nama, on nije nas ni vredan, on je najgori, on je ispod nas, ispod naše nivoje. Oni sa tom vrstom ekskluziviteta, da ga tako zovemo, samim tim odbacuju sve one potencijalne ljude koji ne spadaju u taj neki pretpostavljani ekskluzivni klub. Ili autizam. Da, i onda samim tim neće daleko da kažem skoče i maksimum kojima mogu da ostvare ovih 25%. Evo, jedna zanimljivost. Pravoslavu Nikola Pejaković iz Teko i glumeći Halila, muslimanski alter ego Srbina Milana u izvedbi Dragana Bjelogrlića. I kao i u tom filmu, upravo u završnici ove političke kampanje, Pejaković i Bjelogrlić naslušu se na dijametralno suprotnim stranama. Jedan je potpisnik 2000 podrške vlasti, a drugi je vođa proglasa. Još je iz Republike Srpske Pejaković. Šta se ovo dešava? Bio je lep narkoman i normalan mladić. Upitao je Koljin Pejakovića otac, njegovu majku, kada je glumac odlučio da počne da koristi taj opijum za elitu, odnosno kada je prestao da koristi opijum za elitu, odnosno heroin, i počeo da ide u crkvu. I on je u januaru ove godine opisivao tu scenu i rekao je: moj otac je za mene više zabrinuo kada sam počeo da odlazim u crkvu nego kada sam koristio heroin. Pa otprilike su slično reagovali svi oni koji su saznali da je on za onu opciju protiv koje su oni, i to ekstremno. Svako, ne znam sad te detalje, moram da priznam, ali ono što ja mogu da kažem... Internet sve pamti. Da, internet sve pravno, svašta tamo ima, što reći na moje prijatelje, mora da znamo šta u stvari čitamo na internetu. Ali poenta priče je da svako ima, kao što Proglas ima pravo da da politički stav o svom političkom stavu, tako i bilo ko ima pravo da da drugi neki stav. Mislim, ja se možda u neko svoje vreme ili danas, možda ja i Aleksandar totalno se ne slažemo politički, ja to smijem da potpišem i sve da kažem. Ali oko nekih stvari, sad tu kad sedimo, mi pričamo kao da smo iz iste ekipe. Ali pazite, činjenica je da ta tolerancija mora da postoji. I meni ljudi, kada mi vide na ulici, kaže: joj Ivane, ti tamo izdržiš, odeš u medije, svašta ljudi kažu, a ti tako tolerantno istrpiš. I onda tako se dobije simpatije. Ne dobije se simpatije na galamu, na svađu, na ekskluzivitet, na izbacivanje ljudi, na neke teške reči. Poenta demokratije je upravo ovo što ja i Aleksandar radimo. Dva čoveka koje su uopšte ne slažu o politici, u idejama, o ideologiji, šta ti ja znam,
možda imamo neke zajedničke, ali se slažemo oko toga da ne stvari moraju da se rade na jedan uređen, organizovan način da bismo imali državu. To se slažemo. Jer je nekada bitnije imati državu nego cepidlačiti i tući se oko nekih detalja koji momentalno nisu važni. Sasvim jasno. Hvala vam zaista što ste bili gosti našeg programa. Mi opet kasnimo i ovo jedno pitanje uvek me na kraju skupo košta, ali sada je vreme za uključenje naše koleginice.